Predstavnik Hrvatske vozi ovaj plovni, javlja se, traži podršku publike, verovatno. Fino, Nino. Show efekat je zadovoljavajući. Ne znam šta znači ovo mrgnuti, gledao je gledao. A, gledaju strunkove, da. Da, kada obratiš strunkove, onda si mrgiv. Miro Zrnčević, prvi kvalifikacijni krug. Lepa pesma sa ove strane. Kod publike zadovoljava. I ovdje je dobro. Fina vožnja. Podigao je sve tri zastavice, što znači da je zadovoljio sudije. Publika i po tome može da vidi koliko zadovoljava sve ono što treba da ispuni kao drifter kada su sudije u pitanju. Ide Miro Zrnčević u drugi krug. Prva vožnja je nešto bolja bila. Tako kaže treći.